Bez obzira na trenutnu epidemiološku situaciju izazvanu koronavirusom, u opštini Varvarin se u prethodnom periodu radilo punim kapacitetom. Uspeli smo da se prilagodimo novonastalim uslovima i odradimo dobar deo onoga što smo i planirali za ovu godinu, naglasila je predsednica ove opštine, doktorka Violeta Lutovac-Đurđević, i izdvojila najznačajnije. Izgradnja kanalizacione mreže u dve mesne zajednice, selo Varvarin i mesna zajednica Donji Katun, i velike infrastrukturne radove. Za naš budžet je to dosta. 11 miliona smo izdvojili u prethodna tri meseca za asfaltiranje dve ulice u ovim pomenutim mesnim zajednicama, gde je i rađena kanalizaciona mreža, više od kilometar asfalta samo iz našeg lokalnog budžeta. Ono što je opravdano izostalo biće nadoknađeno naredne godine, s obzirom da očekujemo određena finansijska sredstva, istakla je Lutovac Đurđević i kao primer navela novac za rekonstrukciju fiskulturne sale u osnovnoj školi Mirko Tomić u Obrežu, kao i nastavak asfaltiranja deonice kroz ovo mesto. Na nedavno održanoj sednici Skupštine usvojen je nešto manji budžet za narednu u odnosu na ovu godinu, uređen na takozvanom programskom nivou, što znači da obuhvata pojedinačne oblasti. Odvajamo značajnu sumu novca, 11 miliona za sport, za podršku verskim zajednicama 5 miliona, za infrastrukturne projekte u idućoj godini se u budžetu nalazi preko 40 miliona, kada je samo infrastruktura putna izgradnja u pitanju, za kanalizacionu mrežu oko 20 miliona, za vodovodnu mrežu isto toliko, za 25 miliona za revitalizaciju poljskih puteva, i ono što bih naglasila, iduće godine je povećanje i za poljoprivredu 21 milion. Inače, kao novina za 2021. godinu, planirana su sredstva od 1 milion dinara za kupovinu udžbenika za prvake, a ista suma izdvojena je i za novogodišnje paketiće za decu do 4. razreda osnovne škole. Naredna sednica zakazana je za 30. decembar, kada će se razmatrati i sumirati rezultati u proteklom periodu.